Zbog pojave gripa u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaja je ovih dana nešto manje dece nego obično. Bez obzira na to, sve je u znaku priprema za obeležavanje velikog jubileja, 100 godina postojanja i rada predškolske ustanove. Pripremamo se, počele su pripreme još od decembra meseca prošle godine, da tako kažem. Pripremamo monografiju, jedan period rada od 2010. do 2019. godine, bit će tu sve naše aktivnosti i rezultati našeg rada. Pripremamo jednu veliku manifestaciju koja će da se održi marta, jer marta i slavimo 100 godina, učestvovaće po prvi put i najmlađi. Na toj manifestaciji mislim za jaslice, bit će i najmlađi i najstariji, jednostavno to odrastanje i kako smo mi rasli i stigli do 100 godina, hteli smo da stavimo i na scenu, tako da jaslice iz svih vrtića izaći će pred svojim roditeljima i našim dragim gostima i to će da bude nešto fantastično. Predškolska ustanova Čikajova Zmaja zbog posvećenosti ekologiji među prvim u Srbiji zaslužila epitet eko predškolske ustanove i kao takva je primer dobre prakse i za ostale vrtiće u Srbiji. Naredne nedelje 11. imamo posetu direktora iz Svrljiga sa svojim kolektivom, dolazi da eto usmerimo neke prve korake, da im pokažemo kako smo mi to pokrenuli, sam naš početak, i oni će da obiđu vrtić Bambi i zbog novih godina uzleta obići će ovde i vrtić Lane, jer smo i ovde počeli da opremamo prostorije baš po standardima koji zahtevaju, ovaj nov program zahteva, a njih to čeka 2022. ja mislim direktora u Svrljigu. Priredba kojom će biti obeležen vek postojanja predškolske ustanove Čikajova Zmaj biće održana 27. marta u sali Doma vojske. Po običaju planiraju još mnogo priredbi. U prošloj godini imali su čak 57 različitih manifestacija. Najveća i završna priredba biće održana u junu na Centralnom gradskom trgu za buduće predškolce.